institucije X i OX. Da li vanzemaljci govore srpski? Sa planete Spox dolaze nam X i OX sa naizgled jednostavnim zadatkom da savladaju srpski jezik. Prešli su čitav sunčev sistem, prošli su celokupan sistem odašnjeg obrazovanja i ništa im nije jasno. Lako su se navikli na srpski način života, ali se teško navikavaju na srpski jezik. Pazi ekran, čoveč. Ekstra. A što, ovo nije ni mnogo skupo, a? Da, skroz je ekstra. Zivi si očeč, boja mi se slaže uz mantu. Stavim ga pod mišku, po gradu. S koji bi baja bio je? Ekstra. Čeže, ti znaš što druga kažeš osim ekstra, šta ti je? Ne, zamišljam te, ono, laptop pod mišku staviš, ideš gradom, izbaciš malo ramenca, da vide da si ne samo jak, nego i pametan. Šta si rekao? Aj, da budeš ono kao i pametan, ne samo da si lep. Da. A šta stavim pod mišku? Pa laptop, naravno, što? Pa ne kaže se tako laptop. Ne, nemoj. Nego kako si kaže? Dođu vamo. Šta? Dođu se jasno, dođu vamo. Izvinite, dobar dan. Jedno pitanje, ali imate na nekom od ovih računara? Treba mi engleski izgovor, rečnik, ali sa izgovorom. Naravno, da imamo. Samo kažite koja vas reč zanima. Laptop. Pa tako se kaže, videć. Sad ću da čuš. Laptop. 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 Ja, pazi, smeo sam da se kladim sa tobom da nije... Ne, te se kladiš. Da se ti kladiš, kad ti uvek gubiš. Da, ja uvek gubiš. Znaš što meni te da interesuje? Šta? Ali kako se to na srpskom kaže? Momci! U redu, redu. Hvala vam, sve. Znaš šta, moguće da bi morali da izmislimo reč. Verovatno. Momci! U redu, gospodine, hvala vam. Nađemo mi neku reč, da ne postoji, ja mislim... Koji bi ovaj čovjek? Ne znam. Momci, ja ću da vam objasnim, razmišljao sam o tome. Samo saslušajte. U srpskom imamo reč za kompjuter. To je računar i to nije sporno. Pazite, za kompjuter imamo našu reč. Računar. A računari su u početku bili ogromne mašine. Zauzimali su čitave sobe, a onda su se lagano smanjivali. I tako su neki kompjuteri postali dovoljno mali da mogu stati na radni sto. Pa su se na engleskom zvali desktop. Neki su postali manji, pa su mogli stati u krilo. Takvi su se na engleskom zvali laptop. A neki su se toliko smanjili da staju na dlan. Takvi su se zvali palm top. E sad pogledajmo kako stvari funkcionišu u engleskom jeziku. Desktop je gornja površina stola. I izvanredna tvorbena fleksibilnost engleskog jezika omogućava da se poigravate u stvaranju novih reči. Lap plus top jednako laptop. Palm plus top jednako palm top. I dok su računari bili najčešće desktop, tu u srpskom nije bilo leksičkih problema. Sasvim je bilo dovoljno da imamo dva sinonima za jednu stvar. Računar, kompjuter. Ali sa onim što se na engleskom zvalo laptop i palm top, pojavili su se u srpskom problemi. Da li treba pisati laptop ili laptop? Da li treba pisati s crticom ili bez crtice? I onda ja razmišljam zašto im ne bismo dali lepe srpske nazive. I nisam bio lenj, pravo da vam kažem, pa sam u trenutku inspiracije smislio čak tri reči. Nastolnik, nakrilnik i nadlanik. I one se sasvim lako dovode u vezu sa odgovarajućim engleskim rečima. Pa to je hrvatski. Nakrilnik i nadlanik, pa to je novogovor. Čist hrvatski, čist. Ne ostaje. Ovako. Šta ovde nije srpski?
Pa reči nisu srpske. Je li prefiks na srpski? Jeste. Navoj, naziv, nastava, nacrt, nazeb, načelnik, naselje. Šta tu nije srpsko? Pa dobro, jeste. A jesu li reči dlan, sto, krilo srpske? A je li sufiks ik, odnosno nik srpski? Spomenik, zakonik, predajnik, otpornik, čajnik, pravilnik, zvučnik. Da, jest. Pa kako onda od svih tih srpskih prefiksa, reči i sufiksa dobijate hrvatske reči? Stvarno kako? Šta me pitaš, otko ja znam kako? Šta me kudam? Pa ti si rekao da je hrvatski. Nisam rekao da je hrvatski. Ti si rekao da je hrvatski. Rekao sam da li, liči na hrvatski. Nemoj li. Liči na hrvatski. Nisam, ne. Se vadiš. Nebog. Slušajte, ti gledaj. Ej, sad ću da ga pitam. Da li ovaj, nadkrilnik. Dobro. Znaš, ako ga stavim na sto, da li onda nastolnik? Ej, slušaj, udavit će nas ako ostanemo ovdje još malo. Stavi ga i na pod, pa ga zove napodnik, aj bežimo. A na krevetu, na krevetnik. E, mala, dobar ti nakrilnik, a? Nakrilnik. Ajmo.